I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u LG's World i ljudi, danas igramo Minecraft, ali preživljavanje. I da, ovo je moj prvi gameplay na kanalu LG's World. Vidite, malo sam i ja pravio neke svetove, ali sada ćemo da snimamo, znači, pravo preživljavanje, nema ništa varnja i krećemo da igramo novi svet. I da, opet kažem, ovo je naš prvi gameplay, snimat ćemo i mi još igrica, ali na početku će biti Minecraft. Znači, pošto i svi youtuberi skinuju Minecraft, ja rekao, pa zašto ne i ja. I evo, znači, skinuo sam Minecraft i sada ćemo malo da ga igramo. Znači, meni se svidao igrica. I ovo ćemo da čekamo 5 godina kasnije, dok se ova igrica glupo učita. Ajde, čitaj se konačno. Znači, i nabavio sam novu teksturu. Sad vidite, skinuo sam ovaj Optifine, man će valjda da mi laga. Wow, puno mi laga. Ljudi, mi smo se stvorili na drvetu. Najgori je deo, ljudi moji, kada ovako, na primjer, cepate drva i onda morate da pravite kuću. I to me baš nervira, ali vredi da preživimo od zombija i creepera. Znači, zovemo se LG World i ne znam da li ljudima kupim premium kad zaradim pare ili nekako skin da napravim. Napišite moje komentare da skin da napravim i koje gameplayeve još da snimam. Gotovo drvo. Znači, tako ćemo, ajde, takmičenje ko, na primjer, traži više, evo, Kantera, a manje, evo, na primjer, Lola, ja ću snimati Kanter. Eto, znači, tražite koji gameplay sada da snimam. Znači, ja ću vama to odmah uraditi. I ljudi, cepamo drvo već 2 sata i odošle. Znači, moramo sada da napravimo kuću, ono malo neku malo neku jazminu, tako da napravimo crafting table, to je najvažnije. Najvažnije je crafting table i onda hrana. Ne možemo da preživimo bez hrane, jel da, ljudi? I tako, znači, snimat ćemo i mnogi gameplayeve, ali Minecraft ćemo nastaviti. Sa Minecraft preživljavanjem ćemo nastaviti. Inače, instalirat ću mnoge igrice. Neću samo Minecraft. Kokoška, gdje si? Marš, bežiš! Malo mi ljudi laga i ne mogu, mislim malo previše laga. Mi laga i ne mogu da je ulovim, eto, konačno. I vidite ljudi, skinuo sam i Optifine. Znači, kako to mi pomaže da vidim nešto iz daleka, što mi puno pomaže. Evo svinj. Nemoj upast u more, onda neću vodeno meso. Dođe, gošto što je redno livada. Glupa prase. Da Boga crkla. Da Boga crkla na ovaj dan. Umri. Hoćeš ti umreti danas? Izgleda, misliš da te neću ubiti? Eto, konačno. Znači, taj ćemo ceo klip da ubijemo svinju. Onda mi šlećena trska, po nju ćemo kasnije. Sada ćemo da pravimo neku malu kućicu kako bi preživjeli. 5, 6, znači 6 blokova. I ovako pravite vrat. Ako hoćete u sljedećoj epizodi da vam pokažem kako to da skinete. Kao skinuti Minecraft. Samo nam recite. Nije mi mrsko. Ozbiljno ljudi, nije mi mrsko. Samo recite ako želite da snimim klip kako to instalirati Minecraft. Ili ti neke igrice, na primjer kako Kanter. Dobro, pokazao sam u prvom klipu kako skinuti Photoshop, što nije baš neka epizoda, ali ajde.
svi treba snimati to za Photoshop, ali ovo će vam bude jako loša kućica na početku, ali onda ćemo samo da, na primjer, napravimo neku višu kućicu, onako na sprat. Na primjer, da će vam biti itemi. Joj. Najgore je kad pravite kuću. Moramo sada jedemo. Najgore je kad pravite kuću i onda vas je to onako smori. Ja mrzim da pravim kuću. I to onda napravljate pesak. I onda pečete. Znači, meni je onda to mrsko. Sada pocepamo ove cvetove. Glupe cvetove! Mrzim cvetove, mrzim ih. Mrzim kad primim. Sada ćemo napravimo pickaxe. Znači, wooden pickaxe. Ajmo. Time to mine. Sad ovdje napravite rudnik. Znači, kako to napraviti? Samo ovako kopate. Najgori je drveni pik. Najgore kad kopate drvenim pikom, onako, a najbolje kad kopate dijamantskim. Na početku je sve najgore, a na kraju je sve najbolje. Mrzim da cepam ovo kamenje glupo. Mi kopamo ovo samo za pečku, a ponegdje ćemo naći uglja. Znači vidite, ne koristimo hak. Eto vidite, nema ni huzunija. Znači ne koristimo huzunija, Apex, Nodus ili tako nešto, ali ću vam pokazati znači kako skinuti. Ali ja neću koristiti u klipovima, nego samo to vama da pokažem. Cobblestone. Evo ga cobblestone. I sada napravite pik. Eto vidite, znači napravio sam sada kamene i to brže kopam. I hvala vam ljudi što ste gledali ovaj video, jako kratak video Minecraft preživljavanja. Ovo je prva epizoda, u drugo ćemo dovršiti kuću. I vidimo se u sljedećim. Bye ljudi, vidimo se u sljedećim klipovima. Pozdrav. Pozdrav! Pozdrav ljudi, ovo je malo bilo zezanje, malo smo i čutali i tako. Bye ljudi, vidimo se u sljedećem.